Živim u Švedskoj, sada od moje 13. godine. Kao mali sam imao jako težak život, otac mi je bio alkoholičar, tukao je meni, majku i sestru jako puno. Mama se razvela i pobegla, pa se onda udala i došli smo u Švedsku. A i ovde sa 13-14 godina oču koje je smetalo sve tako da me isteralo iz kuće, pa sam počeo da živim u Švedsku, gde je jako bilo teško, nisam znao jezik, bilo je kao u zatvoru. Onda sa 18 godina sam počeo da radim u firmi, i radim i dan danas, ali sada sa 29 imam svoju firmu gde dnevno zarađujem 150 evra i više. U Švedskoj živimo ja i žena i dete na selu, jako malo mirno mesto, planiramo da kupimo kuću ovde na selu u Švedskoj da živimo, u Srbiji nemam ništa i tako dalje. Borim se svaki dan, radim na tome da žena sedi kući, a da ja radim. Pobožan sam od moje 12. godine, molim se Bogu, ljubim Boga. I idem na bolje. Ponekad pušim cigare, ali tako dalje. Trudim se da budem pošten. Molim vas, ovo pročitajte gospodinu Petroviću. Jako me zanima njegovo mišljenje na ovo. Veliki pozdrav. Vidi, prijatelju, trebaš da si srećan što imaš živu glavu na ramenima, a to što si se mučio, malo si se pomučio, svi smo se mi mučili manje ili više. Znači, nemoj da optužuješ ni majku što je birala takve očeve i očuhe i sistem takav kakav je, znači gledaj pozitivno na život, iskoristi mogućnosti koje imaš, sklanjaj se od loših ljudi, ako možeš tu da pokreneš neki posao, da skupiš neku paru i da se vratiš kući, pa da u Srbiji pokreneš neki posao, u Srbiji ima posla ako znaš nešto da radiš, ako ne znaš ništa, onda ćeš da kukaš, svuda će ti biti teško, u Srbiji ti mnogo manje para treba za život, tako da gledaj pozitivno na život, eto, Bog te pogledao da si stao na zelenu granu, mislim, nije to poruka samo tebi, nego svima, nemoj da se ljutiš na roditelje, što su ovakvi ili onaki, dali su ti život, majka te je čuvala dok si bio mali, evo sad si izrastao 18 godina, 20, budi srećan, budi zahvalan, nemoj od ljudi ništa da očekuješ, od ljudi možeš samo zlo da dobiješ, majka te brinula i otac, i očuh, i radi sad na sebi, i to je to. Kaže, pomalo puši i pomalo pije. To pomalo, zato će da bude pomnogo po zadnjici plus. Znači da ostane. Kad dođeš na klinički centar.